Mi smo za sada zadovoljni odzivom, imamo još slobodnih mesta, tako da svi zainteresovani mogu od 9 do 15 časova do kraja nedelje da dođu. Nama će svakako upis trajati i do 1. septembra. Mi smo inače krenuli pre par meseci sa predupisom, gde su deca mogla, odnosno roditelji, da rezervišu mesto za svoje dete i da nakon položene male mature sa kompletnom dokumentacijom dođu kod nas na upis. Ja sam ponovio i pre zvaničnog ovog polaganja prijemnog ispita da mi nismo u sistemu lista želja, ni jedna privatna škola nije u sistemu lista državnih škola, odnosno lista želja sa državnim školama. Tako da svi oni zainteresovani su ili popunjavali na neki način izjavu da ne žele da popunjavaju listu želja, već da direktno dolaze kod nas, ili su negde, neko je ipak popunjavao listu želja čisto da bih imao neku možda drugu opciju, ali su kasnije sa kompletnom dokumentacijom dolazili kod nas. Mi u ponudi imamo 11 različitih smerova, međutim najveće interesovanje je za opštim smerom, odnosno medicinska sestra tehničar. Imamo malo neko interesovanje trenutno za farmaceutske tehničare, ali nam je potreban određeni broj dece za otvaranje tog odeljenja. Mi smo svakako ponudili opciju svoj deci, kao što je i do sad bila prilika u proteklim godinama, da svako ko želi neki drugi smer može od 17. godine da položi razliku od nekih desetak predmeta i da na kraju dobije 8 svjedočanstva i 2 diplome u isto vreme, što je takođe jedna dobra opcija za decu koja su u manjini, da kažem u manjem nekom broju, a žele da budu ili farmaceutski tehničar, zubni tehničar i tako dalje, neki drugi smer. Što se tiče školarine? Što se tiče školarine, za ovu školsku godinu, kao i za proteklu školsku godinu, 130 eura mesečno po srednjem kursu Narodne banke Srbije, to je trenutno 15.249 dinara i plaća se od septembra do juna meseca, to je 10 tih rata, gde je uračunato sve i deca nemaju nikakvih dodatnih naknadnih troškova. Još jednom da ponovimo, znači do kraja nedelja, ali i do 1. septembra, da. Svi oni koji se budu odlučili da dođu u vašu školu, slobodno je upisati. Da, naša škola neće raditi, do petka ćemo raditi, od toga ćemo po zakazivanju dolaziti u školu, ukoliko se neko dete predomisli i može sa roditeljima da dođe i u toku leta, ali naravno pre toga da pozove naše brojeve telefona 064-812-9927 i da 064-812-9926 i da ugovori sastanak da dođe za upis.